Sve veće je interesovanje za upis u vojnu gimnaziju. Patriotizam, ljubav prema vojnom pozivu, ali i siguran posao, sve su to motivi kandidata. Ove godine prvi put je više prijavljenih devojčica nego dečaka. Devet stotina kandidata iz cele Srbije, po devet na jedno mesto, ovih dana polaže prve ispite da bi se kvalifikovali za prijem u Vojnu gimnaziju u Beogradu. Među njima, više devojčica nego dečaka. Imajući iskustva proteklih godina, približno isti broj devojčica i dečaka se javljao na konkurs. Ove godine je neznatno više devojčica. Ovde je za početak neophodno skočiti iz mesta bar 1,40 m i pretrčati 800 metara za manje od 3 minuta i 55 sekundi. To ipak ne mogu baš svi. Niste uspeli da prođete ove test fizičke sposobnosti, ali vam žalost pa nećete uspeti da se upišete u ovom. Pa jeste. Zašto ste želeli da se upišete u ovom? Pa ne znam. Postojala je ta želja kad sam bila mala. Jeste, jeste. Razočarana je, ali je fizički spremno, ali eto, desilo se. Dok traje ispit, roditelji željno iščekuju svoju decu i veruju u njihov uspeh. Ako izrazio spremnost i volju i želju da dođe ovde, mi smo tu da mu ispunimo sve to, a na njemu je sve ostalo. Podržavala sam je sve vreme, znači drago mi je što je sada ovo trenutno uspela, za dalje ćemo videti. Od kako je krenuo u školu, samo vojska, vojska, vojska i to mi je preokupacija. Školski program isti je kao i u klasičnom gimnaziji, pa se posle fizičke provere polaže prijemni iz matematike i srpskog jezika. Primljenima sleduje odlično obrazovanje, ali i siguran posao. Pa sigurno da i nekog uticaja ima i stalno zaposlenje, a i sigurnost, častan oficirski poziv takođe je primamljiv za buduće učenike vojne gimnazije, odnosno kasnije kadete vojne akademije. Želim kada porastem budem vojni doktor i pa preko toga želim da krenem od vojne gimnazije na početku da bi bila taj neki vojni doktor, kako da ovdje sam. Je li vas niko nagovarao? Ne, ne, imam ujaka koji mi je pilot, pa preko njega sam i svidjela mi se to kako on, njegov život i onda se htjela i ja. Oni koji uspeju da se upišu završavaju razrede s uspehom. Izuzetno je mali broj onih koji u toku školovanja odustanu. Pa što se mene tiče, meni je super. Ja, mislim, meni se sviđa ovde, onako odlučila sam se za ovo i pošto volim ovo i sviđa, mislim, meni je ovde odlično. Pre svega gledala sam seriju Vojna akademija koja je tada izašla i mnogo mi se dopala i pozitivno je delovala na mene. Takođe i uniforma, sviđa mi se da nosim uniformu i to je pretežno bilo da konkurišem za Vojnu gimnaziju.